Ko još sa nama? Oni čuveni, najbezbedniji prevoznik Tera Travel, oni se brinu da bezbedno stignemo na svaku destinaciju i moj kolega će imati jednu sjajnu aktivaciju na kraju dana, to ćemo Dimitrograda u Ajvaru, a taj Ajvar mogu samo da zamislim kakav će biti. Sve u svemu, ova muzika je bila tako dobra, tako nas je digla, onako u pozitivnom smislu, atmosfera fenomenalna. Da možete da stojite ovde i da možete da bacite pogled iz ulicu, ovo izgleda tako dobro. Drugari, ja mogu samo posle ovog sjajnog uvoda da vam najavim mnogo zabave danas, mnogo igre, mnogo dobrih ukusa. I šta da vam kažem, u Dimitrovgradu je prošle godine bila tako jedna ružna kiša. Ipak, samo u ovoj sezoni nagradni fond je oko 2 miliona dinara. Sezone karavana izaći mi na teglu, a naravno tu je i Bakina tajna od prošle godine na sprat.